Govorimo danas o jednom čovjeku koji je kolekcionar automobila. On nema velike garaže, nema puno nekih Rolls-Royce-eva ili starih oldtimera, ali zato ima na hiljade i hiljade ovih malih autića. Ja sam pitala Andriju da li zna tačan broj, evo pitam ga još jednom s obzirom da si 30 godina kolekcionar. Pre svega, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Zaista ne znam tačan broj, znam zadnji put kada sam prebrojavao pre nekoliko godina, bilo je preko 2.500 komada. Sada se taj broj naravno uvećava i uvećava se iz dana u dan. Andrija, evo ja sam, stali smo ovde namerno kod ove police, ovde se nalaze najstariji automobili, otprilike najstariji koje ti imaš. Kakvi su oni, od kog su materijala? Pa recimo ovako, evo možete vidjeti ovaj autić ovde, to je limeni autić s kojim sam se ja igrao pre 40 godina. Pored tih limenih posjedujemo i dosta starih plastičnih modela koje su nekad radile naše firme u bivšoj Jugoslaviji sa kojim smo se igrali kao deca i onda ljubav od tih autića, od tih malih limenih i plastičnih prerasla na ovako metalne modele, neke kvalitetnije, ozbiljnije i tu su naravno figurice, diorame i još svašta nešto pored toga. A gde nabavljaš ove automobile, autiće zapravo? Znamo da je tvoja profesija vozač kamiona, ali to negde iz inostranstva ili ovde? Upravo tako, zahvaljujući tom mom poslu, da kažemo, svi modeli koje vidite ovde u kolekciji došli su iz inostranstva. Belgija, Švajcarska, Holandija, Nemačka, tamo se družim sa kolekcionarima, posvećujem njihove berze i najveći broj mojih modela dolazi od tuda. Menjamo se, kupujemo, jedne drugih prodajemo i tako. I ono što sam ja još htela da kažem, što mi onako baš skrenulo pažnju, jesu ovi minijaturni autići. Ima li uopšte u svetu manjih od ovih? Vidim kako se lepo ovako okreću u krug. Tako je, oni se okreću na toj polici, to je najmanja razmera u svetu kod nas kolekcionara, razmera 1 prema 220. Koliko je meni poznato, manjih od ovih nema. I tu je i James Bond. Naravno, To tu je. smo ostavili onako za kraj, da naši gledoci pogledaju ovu kolekciju na samom vrhu. Da li ovo iz svih filmova? Da, tu u toj kolekciji moje možete vidjeti sve automobile koji su učestvovali u bilo kom filmu koji je snimljen James Bondu i na svakom autiću zapravo iza njega postoji jedan scenski prikaz ili diorama sa nekim najinteresantnijim delom iz filma. Da li je to bilo u nekoj garaži, u nekoj pustinji, na ulici ili na snegu, možete vidjeti znači što se tiče tih automobila, tu su i ove figure, ali jednostavno tu je kompletna kolekcija James Bonda, nema ni jedan model da mi nedostaje koji je izašao ikada što se tiče te kolekcije. Ove police su poprilično pune. Hoćemo još jednu sobu da pravimo sa novim automobilima ili će ovi da se zbijaju, poklanjaju? Kako to ide sada nadalje? Pa u razgovoru sa mojim ćerkicama i suprugom koja mi jako puno pomaže oko mojih modela, verovatno će ova soba da se proširi. Ja sa ovim neću stati, da kažem neki tek moj početak, tako da se kolekcija se može samo širiti, da se skuplja, da se vraća nešto nazad, sigurno do toga neće doći. Ja ti se puno zahvaljujem na ovom jutarnjem gostovanju. Zapravo, hvala što si nas primio ovako rano ujutru. 30 godina je iza Andrije. Evo, kako čujete, Andrija će nastaviti i narednih bar 30, ako ne više. Pa ćemo se još koji put videti ovde u ovoj njegovoj predivnoj sobi. Pozdrav iz Jagodine.